Samo me ubi. Kažu mi umrije, pa umrije se sama, ja ne ukući nema nikoga, pa Bogu šuću. Pa i to kad je Bog dao. Ja devet moja unuka ne imam. Pa čovjeka, pa svinu, pa ono, pa ono. Pa šta sam to ja? Kad nema moje neke lijepe djece, a šta to ja hoću? Šta to moja, ja hoću, moja starost. A sad tri same budemo. Ali ti ne, ti imaš neku hrabrost, ti imaš neku snagu, kom da ima neko tu s tobom, pa te čuva, znaš, i bude s tobom, pa ti se ne plašiš. Evo ovi sin vodi što mi je ukopan sad. On je uvijek, gdje god hodio, nosio sikiricu. I ja sad ovako pogledam gor prema onoj štal svojoj. Meni se sve čini ono zgora ide nosi onu sikiru na ramenu. Samo tu se idi oko nas sve. I ovdje njihove duše hodaju. Baš negdje skoro sanjam. Ja sam skočila. I vama sam išla putem i dole sam išla metafor. Sve su ljudi sjeli, enologa mi sto veselja, moje mi starost, evako, evo. Od potoka do metafora, evako. Kad sam je ovako pogledala, a ja to sanjam, znaš. Kad sam je ovako pogledala, sve čovjek do čovjeka. I okrenuli sam, u krbl klanja se to. Sanjam ja to. Dobre duše, u Božiju kuću dolazi. Nema tu šta. Eto pa, stvarno vjeruj, vjeruj da oblaze duše. A došao mi sin, stao uzaš pored. Pa ko stao? Uzaš pored. Mene Dalija, najstariji, odi. E, rekao, nesi došao, nećeš vala ići. Eno ga u potočarima. Nijes vala ići, ta noć ima. A onako kad mi trije vuke, da sporete. Što vam meni učini, e moja mama, moram ja ići. E moja, ljudi bio, e moja mama, moram ja ići. I znaj da dolaze, nemoj misle da dolaze. Njihove duše oblaze. Ima u mene sin tam ukopan, ima Amiđa Verić, ima taj Amiđa Čujeko mi. I sad idemo, proučimo Fatihe drugi dan Bajrama. Kad tamam sam ja došla na ćošak džamije, eto nisam, za ovam još nije došla, znaš, ja sam tek na ćošak kada je za nam nare. Ja se okrenula ovako i gledam sad u hajru. Šta će ona me reći da vidim, čuje li ona? Kaže, snao, pa je znam. Pa reko ja. Jedan se čuje ti hodaj,
Pa dan gleda, vam ne diš ništa. A jedan fizički, jet. Smo se tome obikli, znamo mi da ima tu ljudi. Sad odi pa znaj, pa beli še hiti, šta je drugo? Beli sama nije. Et, nije sama, zami ja i u redu. Ima šta dalje pričat. Ja zamišljam da se duše obziru. Da nešta ima. Kako da se to čuje? Nešta mora da ima tudi. Insan se obikne, pa nije to strah nikakav. To je radost, to je sloboda.